Svake godine drugog dana Uskrsa u Crepeji se održava Fijakerijada. Ovo južnobanatsko mesto ima dugu tradiciju konjarstva, a Crepajci se već danima pripremaju za prvu međunarodnu smotru paradnih konja i zaprega u ovoj godini. Jovan Vesin iz Crepa je nastavio porodičnu tradiciju uzgoja konja koju je počeo još njegov deda. Trenutno ima 4 lipicanera. Kaže da je ovim životinjama, kao i ljudima, pored ljubavi potrebna posvećenost. Bavljenje konjarstva zahteva i značajna ulaganja, pogotovo u opremu. Imamo jedan fijaker koji je iz Mađarske uvežen, znači jedna stara njihova porodica, znači proizvode fijaker, to je ručni rad, on košta nekih 5-6 hiljada evra. Imamo fijaker jedan koji košta 3,5 hiljada evra, takmičarsko vozilo košta 2,5 hiljada evra, sama oprema, amovi, sve to, znači dosta je velika stavka. Vi možete da držite konja sa mnogo manje para, znači, ali onda to nije to. Borivoje Vesin nasledio je ljubav prema konjima i želja mu je da ih ima još više. Dosta su zahtevni što se tiče obuke. Treba da se radi skoro svaki dan sa njima i mislim što više to će oni biti bolji. Sad, koji ishrane nisu nešto obavezni, mi im dajemo šećer kao poslastice, jabuke, šargarepe, detelinu isto, malo sena. Crepaja je nadaleko poznata po dobrim konjima, opremi i fijakerima. Nekada je svako domaćinstvo imalo konje, a poslednjih godina sve ih je manje. Danas mora da držu konje oni koji imaju pare. To je čist luksuz. Ranije se to držalo, sad ćemo u moje vreme kad sam bio mlad i moj otac i deda, radili su konje. A sad su samo paradi. Kad smo počinjali imali smo 17 zaprega. Sad je malo rolo, imamo tu 5-6 svega. Vreme se promene. Ovih dana Crepajci ulicama uveliko teraju lipicanere i treniraju ih za predstojeću fijakerijadu, koja će se 27. put održati u njihovom selu drugog dana Uskrsa.